Drugu subotu za redom šansu za brzu vakcinaciju imali su Zemunci, ali i svi koji su šetali zemunskim kejom. Ciljna grupa su bili mlađi od 30 godina, ali i svi koji se još uvek nisu imunizovali. Građani su mogli da prime kinesku vakcinu Sinopharm ili Pfizer. Da, ja sam slučajno prolazila, krenula u rekreaciju, videla sam da je u mom kraju, da su danas ovde, svratila, evo, vakcinisala sam se, tako da drago mi je da sam to uradila, da nisam čekala, da je prošlo sve kako treba, da su jako ljubazni, da smo brzo završili, tako da. Izabrala si vakcinu koju? Pfizer. Dobro, svi vole taj Pfizer, zašto? Pa ne znam, rekli su mi da je to kao najsigurnija vakcina, pa ajde kao da probam. Dobro, i kažu mnogi Pfizer je sigurici za putovanja. Pa da, i to planiram da putujem, pa da budem sigurna što se i toga tiče. Ja mislim da su mladi poprilično osvešćeni u ovoj situaciji, možda neki malo stariji, ali omladina, mislim da su omladina, mislim na ovi stariji adolescenti i to, da su poprilično osvešćeni, da će se pokazati u ovoj situaciji da prate tokove i da hoće da se vakcinišu. Beograd se približava brojki od 50% vakcinisanih, a kampanja za vakcinaciju mladih je ono što nas vraća normalnom životu, poručila sekretarka za socijalnu zaštitu Nataša Stanisavljević. Ono što je važno, što je dosta ljudi pitalo kada je u pitanju samo funkcionisanje ovog autobusa, jeste da su ovde naravno lekarske ekipe iz nadležnog doma zdravlja i da je apsolutno sve identično kao da primate vakcinu u domu zdravlja. Naravno, revakcinu, to jest drugu dozu, birate i primate prema mestu prebivališta, tako da ne trebate da idete i da tražite gde autobus u gradu, jer je dosta ljudi pitalo ako se vakcinišem u tržnom centru, da li moram tamo da se vraćam i ostalo, ne morate. Tako da je važno, znači poziv ka svim građanima koji se do sada nisu vakcinisali, dođite ovde. Ono što bih želela da naglasim, da je veoma važna uloga gradskih opština i njihovog angažovanja. Zemun je trenutno sedma opština u Beogradu po broju vakcinisanih. Sem call centra i mobilnih timova u poslednje vreme smo uputili preko 15.000 mailova, kaže predsednik opštine Zemun Gavrilo Kovačević. Odnosno poziva privrednicima Zemuna kako bi im omogućili vakcinaciju ako je veći broj zaposlenih u tim firmama u njihovim prostorijama, ili ako je to manji broj, onda u lokalnim objektima doma zdravlja bez nekog preteranog čekanja da bi uspeli da vakcinišu sve ljude. Također uputili smo pozivi i obrazovnim ustanovama, akcenat je na mlade, pokušavamo i njih da motivišemo. Odradili smo već vakcinaciju u školi Ilija Birčanin, sledeće nedelje očekujemo, odnosno u ponedeljak, da radimo vakcinaciju u fabrici Galenika. U Zemunu je vakcinisan oko 12% mladih ispod 30 godina, a u toj opštini očekuju da će brojke nakon ove kampanje biti veće.